Zdravo! Ja sam Marijana, profesor univerziteta i osnivač Centra za strane jezike Patuljak, koji preko 20 godina uspešno posluje sa svim uzrastima polaznika. Odrasli mi se često žale. Najteža im je konverzacija na engleskom jeziku. Sve razumeju, ali ne mogu nikako da sklope rečenicu. Takođe, fali im samopouzdanje. I baš zbog toga, na osnovu iskustva sa prethodnih 20 generacija polaznika i na osnovu akademskih istraživanja, osmislila sam jezički kafić. Potpuno novi koncept konverzacije na engleskom jeziku. Uz kafu, čaj ili keks, u potpuno relaks atmosferi, naučit ću vas strategijama uspešne komunikacije. Razbit ćemo blokadu i razumet ćete Engleze makoliko brzo da govore. Za sve one koji nisu iz Kragujevca ili ne mogu da dođu, jezički kafić postoji i putem Skype-a. Prijavite se što pre na našem sajtu. Za sve dodatne informacije stojimo vam na raspolaganju putem maila. Welcome to the Language Cafe. Cheers!